Sleti na ruku. Ajde Znaš ti sleti koliko na se ruku. dajem? Kurao. Dajem se 3 minute, Ujebo. Boraz, da ga slupam. A možeš, pa evo hoćeš da ti pokažem, gledaj tvoj sin, ali sad me zajebaš, brate. Imaš šire skin, aj upali mi imaš dron, aj upali dron ako imaš. Evo ti, nemam šire skin, evo ti kamera, brate. Ajde, Na ajde da kameru, ga ja. pokažem Ajde na imamo stream, dron. mogu na stream. Sveti Petar, Sveti Petar. Ajde. Gledaj, Brat, aj reci još Sveti Petra, di si Evo ti, pa mi ja vidiš. Ja, čekaj, čekaj. Digni ga. Mogu samo nešto reći, mogu samo nešto reći. Gledaj, Sveti Petar šmekera, di si familice, a? Uuu, kod jesi bre familije, familije. Gledaj, gledaj Petra, a mašine. Petar, Buraz. Kaži. Ovaj dron, tebi to što kako ti govorio, to što si ti govorio, Buraz, je dron Buster, ona EMP jammer, jel tako? Da. Idemo, meni pamet, da ti pevam, sve vam, e, isti mu, isti mu. Daj ga, daj ga pust, daj ga pust. Daj ga pust, daj ga pust. Slušaj, slušaj, čekaj, stani. Ma može letit na 3 metri. Samo malo Hrvat, kaže Leon Čurdos sa super chatom, baba ga ne moš dignut, više imaš garanciju, poslat će nam. Pa pošliš samo njima, kažeš legende, ono, ne radi mi nešto, a imam evo garanciju. Ti ga, evo ti ga kontroler. Pusti ga. A ne mogu, prazan baterija. Aj tu ga let, aj leti vamo, posao. Pa tu u sobi, druže. A ne mogu sad prazan baterija, čuvajte stilu. Pa staj punjač, vi jednjak leti, je. Ima, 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 ima sam da uzleti, mora ima bateriju da uzleti. Ima, ima, uzleti, mora. Neće, evo vidim, neće, mora, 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 nema, neće. Ona na to će gori ga u njega jebote. E, sad ćeš vidjeti. Jel može tamo to cvijeće perezat? Gledaj sad. Ona takne vas na kudac. Aj ba, upali ga vamo malo posao. Znaš što ide na kerozin? Da, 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 da. 24 volta. A kako, a kako radi? Isti Sloba Radanović. Je li bitno, brate, na kojoj si mreži? Šta ako sam bilo? Ne, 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 on imaš, imaš evo ti USB konekciju. A de mi reci, Borac, kako on hvata signal? Preko 5G mreže. A evo ti ovde, ovde imaš, vidi, nugat. Ovde imaš ulaz USB, ne ne, ulaz USB, konektuješ na očvar, ono što si htio. Da. Tu, tu veziš za PUBG Mobile. Twice, ja ne znam, brate, Sveti ako koristiš Petar, ti BH. Ti si isti Sloba Radanović, brate. 5G mreža, druž uposti, 3G je normalna. Realno. Sloba. Evo, evo ti video kvalitet, sad nema koliko hoćeš vidjeti preko kamere, ali evo ti kvaliteta. Sloba Radanović, sali Evo ti senzori, vidiš ove senzori, evo ti senzori. Da, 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 da. Sveti, znači ne možeš da udariš, nema trika. A šta ako je to crveno, znači stani znači, sam. Misliš da ga neće slupat za 2 dana, a? Ne možeš ga slupat, gledajte. Čekaj, Petra, a ne možeš kurac da ga slupat, čekaj, da ga ga slupat. Ti si rekao 5G mreža, ali kako, brate, u Bosni nema 5G, ima ja sam. Pa, vidi, evo, sad, možda ja jebe, ovo... Jebe, jebe. Nuga, predlažem ti da me smanjiš sada. Pa u Zenici 5G mreža je samo da ko šopinga, znači to je 10 a metara. Ti, ja ga ti dižeš u zrak, a pa pa. Samo ko trofika, što se rekao, jebo. Evo, šin digo dron. Aj, aj, šin. Aj, ne, šin, u, što tu krešuje, Bog te zvore, u, zapali se dron. Oduvat će ti cijelu kuću, Buraz, divit će posteljinu u zrak. Sad će mi kad krvav izađe. Gledaj, kreš, isto zip zapu padač, onaj. Otpulat će ti šine tamo po steljini. Da, ba šine, ne, nemaš ni baterije za drona, ga upalit. Jebote, kako se tako brzo troši baterija? Ma ja je danas koristio. Moram ovo da proradi, druže, da uđe se da dobije radnu temperaturu. A kako se tako, kako se tako brzo Pantala. Baterija potroši? Pantala, molim. Evo, gledaj, sad piši ti channel mode. Ma imam ja, brate, dron, znam ja. Šta je to? Ja nemam. Dobro, vidiš, ovo ti je crveno koliko je čipovan dron. Ovo stage 1, stage 2, stage 3. Vidi, činga diže u zrak. Kudno je komarca kod šina, druže, moj. Kolike su komarci? Kolike komarci, moj. Pazi šine, ba uješćete. Gle, gledaj, gledaj. Kad se zabi tamo u prozor od dva, vidiš se usve. Aj zabij se, brate, uzim. Aj zabij ga u prozor, imao će se blokirat. Ovo je budala je, evo. Peta kamera, signal. Kako dobro! Jel, bi ga sam pokući vozu. Vidi sad ga stavi na ruku, jebote dan. De, pusti to, slupat ćeš ga budala jedna.
Pa nek stati na ruku. Ajde, znaš koliko se daje? Dajem si 3 minute, Buraz, da ga slupam. Ode! Ode u pičku! Ne serdas ga slupo, Buraz. Vrati ti dok je to pod garancijom, ne velja to. Debilu, ne možeš ti dron onaj bez telefona, nije dobro onaj GPS na sport modu. Ima me sve. Imaš, evo vidi, evo ti onda vidiš ovaj prekidač sad, ajde da ja malo pojasnim. Evo ga isti. Dobro. Isti Buraz. Imaš u sredini sport, kad upališ sport gasiš senzore za udaranje, to je senzore da ne možeš udariti. Inače, ja mogu uskladiti uključ bez sporta. Tako je. E, a ovo, ti znači kad senzor ide upaljeni senzor i on ne može udarti. Nema šans. Ne može. Jer imaš ispod senzor, imaš iza senzor. Da, isto na auto Bugatti. Kamere. Evo ti ga, ispred kamere imaš dva ovde. Tu dva, iza dva. Ovde. Vaj, stop, svjetlo. Imaš mrzla dole. A vidi šinga, brate. Šina, ajde da ga vozimo od nevrde. Kugol pa dvojke, tvaj sa. Druže, i koliko ti leti, da Sveti Petar, koliko si ga odfuro najdalje? Mači oko jebote život. Ha? A dobar je dron, bez jebancije, dobar. Koliko si ga vozio, brate, ovako, range? Do kilometar da nije ne mogu da ga... Što samo kilometar? U mom okruženju, na sajtu, po recenziji, niko im kaže do 10 kilometara, ali... Kod mene, ja sam ga testirao, ne znam da li zbog malog broja... Ja sam na 8. Da li zbog malog broja satelita koji pokriva u trenutku, da to smo kažem, imaš u svakom trenutku. Pičko. U svakom trenutku, evo gore imaš nacrtan kao satelit. Je li vodotporan? Imaš nacrtan satelit i koliko možeš, koliko satelita ga prati u tom trenutku. A je li vodotporan? Kad kiša pada. Petar, pa Petar, znaš ti da je men druže upao u jezero? Nemo zgrada se ga, da ga sam kilometar možeš. Utopio se baba skroz! Koliko si ga sušio 6 dana? U rižu ga stavio. U rižu ga stavio, kom običan. Ba dru... Hrvat fanodranac, i smijet se dečko, a dečko kaže istinu. Da, ma može stati u Nugatom, pa manj. Hrvatska ima to oružje, radi svake složenije. Da se osuši a isat, na kameru, pa ko tu znaš. Priča? Pa, to mora tako. Hrvatska ima to oružje da svaki sa ženim zadaće posjeti drugi predsjednika država itd. Pogledaj malo po netu. Ma mi se Hrvat zajebamo, brate moj, šta ja znam šta imaju, šta ne, aj, sprdamo se, evo. Lagano samo, brate moj. Hvala Hrvat. Mata Fana donacija, imaš ti tamo prijatelju Janu rođendan, veliki pozdrav za tebe, Mata, i sretan rođendan tvom prijatelju Janu. I sve najbolje, brate moj, da si mi živ i zdrav. Hvala, Mata. Dobro, što razvalio, pogodila ga pesma, brate. A brate, kako sam kilometar ide, jebom, pas mater? Vidi, to sam počeo ti pričam, zbog dometa satelita, zato što njega prati sateliti, u svakom trenutku, to znaš i ne, isto, imaš određeni broj satelita koji ga prati. U slučaju da se desi, da ti padne, da udariš, da ptica naleti, razumiješ, možda ga suši. Jer on čim dođe u debalans, on gasi motore. Sad, kažem, opet uvatiš ga ruku, i okreneš samo naglo pod 45 stepeni. Ugasi se, ugasi. Aj sad prevedi meni twice. Kada dođe do, da kažem, nestabilnosti. Ček, ja kad njega na baš čaršu odveo na golubove, on bi se sam ugasio, sklopio se. To je samo radi sigurnost drona i sigurnost okoline oko sebe. Aha. A ti sa licencom, kad polažeš licencu, možeš da znaš da ne smiješ da narušavaš privatna prava, to je bilo čiji javni red i mir, ne smiješ da letiš dalje od 500 metara i više od 100. Ja sam ga najviše podigao 120 metara i slika je top, pa evo pokazao sam ti na gatovi da slike. Bog te ubije, ja sam više... ne, kucaj na netu šin, brate. Kucaj slobodno na netu. Napisao mi po kito u donaciji Sloba Radanović posle cjepiva. Dobar. Nemoj srad, Buraz. Sloba Radanović posle cjepiva.
Ali, da, da. Mislim, dobra je stvar, dobra je igračka, ako hoćeš da si igraš. Ako hoće neko i može i zarađivati isto preko drona, može snimati vjenčanje, neki, ajmo reći, evente isto. Malo sam se, ekspedirao sam se sad, brate. Ovo bi vjenčanje u GTA 5 roleplayu. Ma brate, zbedirao se, ja mislim može bar 5-6 km. Pa možeš, brate, pusti njega što priča. Možeš, majkem, ja sam ga dizuo u zrak i išao sam 8 km, samo što je fazon, ja sam ga odmah vratio. Možeš do Meka po narudžu i nazad. Može, Zrina. A brate... Ja mislio, baba će ga sad ganjat. Jesi naručio taj dron? Pa šta moš ti sa kilometrom, ne moš niš, moš popušurat. Možeš više, nuga, debilu. Pa viš da ovo nije moglo, ne jebi me. Ne, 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 zavisi, kažem ti opet, u datom trenutku koliko te prati satelita. A u kom si to grad puštao? Meni konstantno prati maksimalno broj burača. Pa di si ti uopće, odakle si Sveti Petar? Srbija, Srem. E pa, Srbija. Jevo, te dan mrti, bude mi išao kilometar, uzet ću prosuću ga u drvo. Luga, ja sam jebeno je Bosni u Bosni 8 km ga vozio u zrak, išao do 500 metara, ja ga nisam smio više. Znači mora baba ići tamo tražiti dozvole. A znaš ti kako je, znaš ti kako je Shin puštao drona? Popnus na vrhu planine i onda. Nisam, bura, ja sam ga usred grada, druže, uključio. Jesi li ozbiljno na planinu išao, Šine? Jesam i na planine išao, jesam mati. Bože, sačuvaj. Pa ne traži uzeti, popijeti se ti na visoko da bi pustio do nad... Jo. Ne bilo, glupi, ja sam se na planine plenuo da... Joj, frajera, ne vjeruj. Jesi ti debil, jebo mater. Tvaj, znaš zašto on kupio dron? Reći privat. Napušte kurca. Nije ti, nego nuga, zašto kupio dron? A, znam, da mi na prozore mogu, jel? nije. Zašto, brat? Da si iz dole. To ako imaš... Ako imaš ovaj, dobru komšinicu, možeš da snimaš isto. Kaže neki lik u Sremu, ne možeš radio da uhvatiš, a kamoli satelit. Ote život. Da, uhvatim ga patra, majke. Zamisli, druže moj. Kupa se tamo neko adu gato s dronom. Komšinica se kupa no gato s dronom tamo. Jebim ti život. Sad znamo zašto će ti dron u gatu, a? Nema, korona ga ubila. Mogu se vam reći odmah. Padaju sad špijunke teške. Ajoj. Dobre stvar. Generalno vidjet ćeš, oduševit ćeš se. Ozimno. Ja nisam... Znaš da nikad u životu nisam dron vozio. Lud sam. Ali nisam ni ja, čoveče. Prvi Petre. Ja mu dajem 3 dana da će voza dron i smorće ga i stavit će na onaj njuškalo gdje se prodaju auta, stavit će da prodaje dron svoj za 500 eura. Ne bi ga stavio, ne ja boga. Hoćeš da vidiš kako sam ga u drvu utjerao? U drvu utjerao? Ustav ga utjerao? U krošu. Utjerao ga gore gdje ptice spavaju na drvu, ono. Gnjezdo. Gnjezdo, da, da. Najjači je, najjači je sport mod, buraz, ideš u stranu, a ne vidiš u stranu kurčinu, druže, sam ga spuca, samo pšššš. Šta je to se meni desilo, razumiješ? To se meni desilo, Šin. Ja ga u sportu i da ga okrenem i zabijem se u prošlju. Ja mu te, ne. Ima i sport mod, jesi vidio ga? Ja, buraz, kukola. Vi ste popio na prvu 500 metara.